Kada uđete u ovu skupštinu i kada vidite ovaj visoki dom, ja vam kažem svima, a vi to svi dobro, vrlo dobro znate, Srbija nije ovo ovde što mi vidimo i ljudi teško žive. Možda su ovi podaci što je ministar rekao svi takvi, a ljudi izuzetno teško žive. I to se može osjetiti na svakom koraku. 6 milijardi i 225 miliona eura, dinara. U obrazloženju je navedeno, kako ste nam vi rekli, da su to sredstva namenjena za puteve u Republici Srpskoj, za deci u Ukrajini. To je sve u redu i to je sve ok. Ja se sa mnogim tim stvarima slažem da je neka možda drugačija situacija. Ja mislim da bi bilo daleko blagotvornije i delotvornije da se svi ti novci ulažu u našu decu, u našu infrastrukturu. Da li mislite, na primjer, da bi te novce mogli uložiti u udžbenike, da svako dete dobije udžbenik, da svako dete dobije užinu? Mislim da bi to bilo daleko delotvornije. Za mene je mnogo bitniji vrtić u Mačvanskoj Mitrovici, sportska dvorana u Martincima i Sremska Mitrovica, Vojvodine i neke stvari koje su za nas prioritet, nego put koji već postoji. Ne kažem da ne treba da ga pravimo, ja ne kažem, ali postoji već put. Ja poštujem svaku izgradnju, niko ovde nema ništa protiv izgradnje, ali ja mislim da je mnogo bitnije da se napravi vrtić u Mačvanskoj Mitrovici koji tamo postoji 40 godina i škola, u stvari školska dvorana u selu Martinci, da je to mnogo bitnije od puta koji već postoji. I evo, ja ću da završim malo drugačije od mojih sagovornika. Što bi rekao Milenko Jovanov, bolestan ima samo jednu želju, a zdrav hiljadu. Ovde smo videli dosta fotografija s jedne i s druge strane, dosta grafikona, dosta se pričalo o svemu. Evo, ja želim da vam pokažem jednu fotografiju i da vas pozovem na solidarnost i na humanost. Naime, moja sugrađanka Aleksandra Dikić se bori protiv teške bolesti. Ja bih vas, sve kolege poslanike i ministra, ako su mogućnosti, zamolio da 10% svoje plate uplate na ovaj račun. Pošto mi nemamo, pošto mi nemamo s ove strane baš šansu za nacionalnu frekvenciju, nemamo, osim, pa nemamo zato što je situacija takva kakva jeste, može samo baka Prasi ili Ivan Ivanović da nas prinese eventualno. Ja ću da vas zamolim, sve zajedno, nemoj mi dobacivati u ovom momentu, molim te, budi pristojan, jer ja sam pristojan prema vama, i da date taj desetak od sebe, da probamo da spasemo jedan mlad ljudski život. Hvala vam na pažnju.